Sad ćemo da vidimo. Je li tako? Imamo prilog. Imamo prilog o gadarima, ali samo jedan kratki dio da vidimo kako to izgleda. A kasnije imam i dio iz dokumentarca koji sam izgledala. A čekaj, da ljudi skapiraju. Gaberi. Gaber. Gaber dance. Gaberi. Gaber. Znaš, kod nas su bili posle džiberi. Džiberi, a ovde su gaberi. U stvari, G je G. G, kada ono speleš na engleskom je G, znači gaber, džiber. Znači danas nekom u Srbiji kad kažeš džiberu, to je neka uvreda. U stvari, gaberu, u stvari to je, vrate, privilegija, jer gaberi su kulturni pokret. Bukvalno tako, i čak što više, kad sam gledala snimke i istraživala, saznala sam da, shvatila sam da oni zapravo i tekako postoje i dan danas. Dan danas. Da, i da na raznim festivalima postoje snimci, zabilježeno kako to izgleda, ali hajde mi da vidimo kako je to izgledalo 90-ih, stvarno. Ja ne vjerujem, bukvalno meni su nevjerovatni. Jedna tema definitivno koju možemo pokloniti. Čak smo nešto prošli put mi krenuli zapravo pričati pa o tome. Nego nismo imali materijala, sada dragi gledalci mogu sa svojim očima da vidite ako niste znali kako je to izgledalo. Još je meni smješnije što je to sve ovako izgledalo stvarno 90-ih. Pa možda ljudi nisu imali pojam, ovaj protok energije, što se dešava ovdje. Krenu, kad se jepanje neka preluda. Ti možeš da nam kažeš u vezi ovoga. Pa, evo, ja sad gledam ovaj snimak, znači to se pojavilo na netu, jel tako, kao i sve ostalo. Eto ti klasični predstavnici, znači te gaber kulture koja je počela, znači, 90-ih godina.
šta je u stvari fora bilo sa njima. To je ono kao radnička klasa, u stvari to je predstavljalo neki bunt protiv nekih nabetnutih vrednosti, protiv establishmenta i tako dalje. I onda su krenuli da nose te trenerke da se šišaju na ćelavo, baš tako napadno da nose te lanci. To je jedina razlika koju smo mi dodali na tu celu priču, jeste što smo mi počeli se upasujemo i nosili one žabarke, ono klizuri, tako. Oni su se svi šišali makom ćelavi ili su imali varijantu da ostaje samo gore kosu pa puste neki repovi, šta ja znam. Ali ono što počeo Đus da priča isto to, to je jako bitno, a to je da smo mi taj fazon pokupili od njih. Znači, ono što kaže, neko išao preko, tamo radio, šta su sve radili u svoje vreme i onda su lepo taj fazon doneli ovdje. Neko je to video, verovatno, znači, moguće da je ih Knele, verovatno, znači, video to sve i on je, znači, ono počeo donositi tako, pošto je on bio idol generacije, svi su videli od njega i to se jednostavno pošlo. Znači, on je u stvari bio ambasador tog fazona, ajde da kažem tako. Kako su ljudi gledali na te ljude? Jesu li oni bili voljeni ili kakva je bila priča za njih iz prozora? Pa, uvek ćeš imati, znači, dve vrste, znači, ljudi, ima ono, dve populacije, tako kažem. Imaćeš one koji će uvek biti u mainstreamu, razumiješ, i uvek će biti... Dve vrste ljudi i pet vrsta životi. E, i gledaj, fora je u tome što će uvijek da bude neko ko će se buni protiv sistema i neko ko će da ide u skladu sa sistemom. Ovo su ljudi koji su se bunili protiv sistema, punili svoj fazon, imali su neku nenormalnu muziku koja se zove Thunderdome. Mi su to zove Thunderdome. Thunderdome, Thunderdome. Bam, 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 bam. 150 otkucaja u minuti, da. Bas i ljudi. Pošto sam primijetila, stavila sam Thunderdome iz 97. Sam stavila taj festival dio, to ćemo posle pogledati kako je to zapravo zvučalo, a bukvalno je bilo kao drame. Znaš što je bilo? Što je bilo? Bam, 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 bam. Po mozgu. Znaš ono kao bam, bam, bam. To je kao punk, je li tako? Dobro. To je diesel punk. Oni su ti nasutici. Bam, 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 bam. Evo, a Munja? Šta pušta Munja? Grua, pušta grua srce. Da čujemo malo i tvoj komentar, kako Gagarin, šta znači Gagarin? Ja se uvek prisjećam ono 1991. kad je prijatelj od mog Čaleta, koji je tada još ljako u Holandiji, dao mom Čaletu jednu trenerku koja je bila toliko šarena, jer se to tad uzimalo samo po free shopovima. Čarena, brat. To je bilo tad po free shopovima i šta ja znam, i to su bile cene straobalne. Od 300 jura do 500 do soma. Maraka? Da. Basno sam ih maraš. Švarc se pogubio, brate, radi ga televizija.